Drago mi je, lepo mi je da mogu da pomognem i mislim sve najbolje o mladim umetnicima i nadam se da je njima značajna ova izložba i da će ih negde u ovim vremenima kada nije bilo baš puno izložba i puno poseta i opšte kontakta sa ljudima, da će ovo, nadam se, pokrenuti neka nova događanja, da će im dati opšte volju za rad i kazati da ipak ovo pravi put na koji su krenuli, da će ih ohrabriti.